Verujem da mogu kao takozvani umetnik da govorim o Nebojši Popovu kao umetniku. Nebojša kuva izvrstan pasulj i autor je idioma o pasuljivanju. Uz oštroumno vođenje lista, koji ne samo da je inteligentan, nego i poštuje svoje čitaoce, on priređuje takozvana opasuljivanja u političkom kontekstu. Kuvanje i serviranje pasulja u savremenoj multimedijalnoj umetnosti spada u žanr koji se zove instalacija. Prvi put je otvorio, prilikom otvaranja Centra za kulturnu dekomunikaciju, dakle, kuvao je za tu priliku pasulj, a posljednji put ga je kuvao za vreme do Jugoremedije. Dakle, Jugoremedije je bila poslednje kuvanje. Posle prvog kuvanja ostalo je toliko pasulja da su morali da raznose pasulj po komšiluku, a onda su kod Slavke dolazili još cigani nekoliko dana i još je bilo pasulja, pa su tako da se ti cigani su se opasuljavali još jedno vreme. Reč o pasuljivanju u našem jeziku znači prepoznavanje istine. Shvatiti u čemu je stvar. O čemu se radi? Opasuljivanje znači da se nalazimo u nadigravanju sa neprijateljem. Dobar pasulj, da citiram poznati film Vittorio De Sica, jede se u zemlji u kojoj dobar dan znači dobar dan. Opasuljivanje znači osvešćivanje. U psihologiji to stanje svesti zove se aha. Dakle, Republiku je Nebojša pravio svih ovih godina i evo sada, znači već decenija, i ja sad shvatam da Republika, cela ta sva ta godišta nisu bile ništa drugo nego jedno veliko i produženo aha.